Ljubitelji pisca vrlog novog sveta i otoka Aldousa Huxleya uživaće u još jednom njegovom ostvarenju, poslednjem romanu Slepi u Gizi, koji je objavljen 1936. godine. Njegovo posljednje romanesno delo koje se na njegov način bavi, da kažemo, problemom, propadanjem duhovnih vrednosti u savremenom svetu, a naročito ulogom intelektualaca u Engleskoj, kroz priču o nekoliko prijatelja koji su sletom okolnosti zajedno, čiji se životi mešaju, prepliću i koliko jedno prijateljstvo, pričaju o tome koliko jedno prijateljstvo može da izdrži tom društvu, koliko smo spremni da ulažemo u prijateljstvo, da budemo nekada i da žrtvujemo nešto i koliko smo zadovoljni svi na ispitu u ovom društvu i da li je vredno biti onaj intelektualac u najvišem smislu reči ili se, da kažemo, prekloniti pragmi i koliko naše duhovne vrednosti propadaju. Zanimljivo je, to se i u napomenu knjizi kaže, da se nigde u romanu ne pominje ni Gaza, niti je iko od glavnih protagonista slep, ali je to jedna, da kažemo, ironija ili metafora kojom se Huxley služi vrlo uspešno. Mlađim čitaocima biblioteka Braća Nastasijević za dane raspusta predlaže da pročitaju roman Namigni Roba Harela. Ovo je jedna zaista izvanredna priča, možemo reći delimično i autobiografska, možda i autobiografska autora Roba Harela, o dečaku koji ima zaista veliki zdravstveni problem, ima problem sa okom, oboleo je teškog jednog oblika raka, i kako on u svetu, u surovom svetu vršnjaka, pokušava da taj svoj nedostatak, odnosno to svoj zdravstveni problem prevaziđe, da li time što će reći da on ne može da gleda pa će nam namignuti toj kraju školske godine i sve to prevazići ili će nositi šešir, ali je zaista priča o jednoj borbi dečaka, hrabrog dečaka koji se u bolnici pod specijalnim tretmanima bori da bude i ostane i ove normalne.